Dobar dan i dobrodošli. U prošlom videu sam vam ispričala o tom nekom periodu kada sam 7 meseci bila bez posla i koliko mi je teško bilo i šta sam radila kako bi sve to prebrodila. I onda sam žela da izvučem nekih par lekcija koje su zaista meni ostale jako upečatljive iz tog nekog perioda kada sam tražila posao, bila bez posla, ostala bez para i tako dalje. Tako da hajde odmah da dive in. Prvi savjet, to je prva lekcija, jeste da pare jesu bitne. Odrasli smo sa tom nekom iluzijom kako su pare prljave, kako su pare đavo, ljudi koji imaju para, oni nisu dobri ljudi i tako dalje, mislim, svašta nešto. Ja iskreno da vam kažem, nisam jedna od tih ljudi, iako sam takve stvari slušala, meni su pare jako bitne, pare volim, obožavam ih i prosto jesu zaista bitne. One ne mogu da vam kupe sreću, ne mogu da vam kupe zdravlje, ne mogu mnogo toga, ali pare jesu bitne. Zašto je ovo prva stavka? Kada sam ostala bez posla, pa našla opet posao, pa sam vratila dugove od 5000 evra, shvatila sam da ne postoji ništa što je veći prioritet nego da imam ušteđevinu da mogu da živim godinu dana, da ne daj Bože opet ostane bez posla. Svaka kafa je bila restriktovana, druženje sa ljudima, ja sam sve svela na minimum i kupovala sam samo neophodno, iako to u tom momentu sa platom koju sam ja dobijala nije bilo moranje. Znači, mogla sam normalno da živim, ali i da štedim sa strane. Ne. Ja sam, zahvaljujući tom mom iskustvu gde sam 7 meseci bila bez posla i ušla u 5000 evra duga zarad nemanja para, rekla sebi više nikad neću doći u situaciju da ne daj Bože ostanem bez posla i da ja treba da se tresem i da drhtim kako ću da preživim. Nikad više takav stres sebi ne bih pružila. I onda kako da ja sebi ne pružim takav stres? Pa tako što skupiš pare. I zato jesu pare bitne. Pare su bitne isto da kada imate jako toksično okruženje, kada imate lošeg šefa, kada ste mentalno jako loše na trenutnom poslu, te pare vam daju moć da se sutra okrenete i kažete, idite, dođavola svi, dajem otkaz i da imate mir u duši. A ne da trpite i da patite i da imate grč u stomaku i da imate bol do jačine povraćanja na samu pomisao da trebate još jedan dan da provedete u tom okruženju, u toj zgradi sa tim ljudima, sa tim šefom i ne znam ja šta drugo deseto može biti još gore i toksično. Kada imate tu neku ušteđevinu, da godinu dana možete da preživite, znači vi morate da napravite svoju kalkulaciju, koliko vama treba para za stan, struju, vodu, vamo namo, znači osnovne potrepštine i kažeš, ok, ovo je moja nula. Znači živela, ne živela, radila, ne radila, ovo je moja nula. Koliko ja mogu da odvojim? Da li će ta štednja trajati godinu, 2, 3, 5, ne znam, zavisi od toga kako upravljate s vašim novcem i koliko, naravno, para zarađujete, ali verujte mi, ako mogu jedan savet nekome da dam, ili kad bi dala neki savet mlađoj sebi, taj bi savet dala. Uvek imaj ušteđevinu za godinu dana, jer ti to daje moć. Moć slobode, moć manjeg stresa, jer ta kafa, ta torbica, ta cipela, to putovanje, to je kratkotrajno. To traje dan, 7 dana, 2 sata, koliko god daje. Kratkotrajno je zadovoljstvo. Sutra ostaješ bez posla, gde ćeš, šta ćeš, ne daj Bože ako imaš decu. Onda, mislim, ne u smislu negativnom da deca nisu dobra i poželjna, ne, nego u smislu onda imate još veći trošak, još veći stres, još veću odgovornost, jer naravno da vi ne želite da vaše dete pati. Zato uvek kažem, ako treba da živim na minimumu minimuma, godinu, 2, 3, 5, koliko god je potrebno, da skupim te pare, to bi mi bio ultimativni prioritet, ali ultimativni. Jer ja da tada sam imala više znanja i da sam, pametnije raspolagala parama u tom momentu, ja ne bih došla u situaciju da sam pod stresom, da ne znam šta da radim, da plačem, kosa mi je opala od stresa, nakon toga sam imala i intervenciju u zdravstvenu. Znači, stres je odradio svoje, jer nisam imala pare. Zato rekla sam se više nikad to sebi ne bi dozvolila i ne bi došla u tu neku fazu i zato mi jeste prioritet bio da skupim kad sam se vratila na noge. Ne da trošim, ne da sad živim lagodno pa može mi se, ne. Prvo je tu bio fokus pa onda sve drugo. Pare vam daju tu neku iluziju kako je to nešto loše, kako to ne treba da bude tu.
A verujte mi da sam bila u nekoj situaciji da bih ušla u prodavnicu da ja ne znam koliko koji proizvod košta. Pazite vi tu bahatost. Ja to vidim kao bahatost. Da ja ne znam koliko košta kilogram piletine, koliko košta Coca-Cola koju sam kupovala svaki dan, koliko košta Nutella. Znači, to se samo uzimalo, a ja nisam bila u finansijskoj mogućnosti da tako živim. Takav način života je došao te kasnije. Da zaista ne moram da pogledam šta koliko košta, nego uzmem šta mi treba. Ali ja u tom momentu nisam bila na toj razini. Prosto nisam bila, nisam dovoljno zarađivala i nisam trebala tako da se ponašam. Zato mi se to i desilo, da me ovako malo klepi po glavi pa da dođem sebi. Zato, opet kažem, meni lično to jeste bitno, jer više nikad ne želim da proživljam takav stres. Nikad u životu. Druga lekcija jeste da ti nisi tvoja karijera. Jako mi je bilo teško što sam izgubila taj neki svoj identitet karijere, jer mene posao zaista jako puno ispunjava i koliko god da mnogi ljudi odlaze na posao zato što im je tamo bez veze, zato što moraju, zato što im treba plata, zato što radimo za penziju, jari, ja zaista odlazim na taj posao srećna i meni je lepo i volim se svoje izazove koji se tamo dese, naravno da mi nije uvek prijatno i naravno da mi nije uvek lepo, ali kada pogledam na godišnjem nivou, na mesečnom nivou, koji god vremenski period želite da uzmete, u 80% slučajeva meni je jako lepo i mene posebno okruženje puni i volim kada odradim sve što je do mene i budem ono izuzora, top, kako sam ovo super odradila. Znači, ja idem s tom namerom na posao i onda kada to nisam imala, ja sam bila izgubljena. Kao, ko sam ja? Kao, ko si ti bez posla? Koliko ti vrediš, koliko je to glupo, mislim, koliko je glupo to što sam tako razmišljala, ali ja nemam problem da ja dođem ovako javno kažem neke svoje greške gde vidim da sam napravila neki kiks i da kažem, znaš šta, pogrešila sam, nemoj, ako ti sad ovako razmišljaš, nemoj, evo ti poslušaj moj video pa možda tebi dođe nešto u glavu što meni tada nije dolazilo. Jer nekako sam bila zona kao, kako ja doprinosim, šta ja radim, kao sedim kući, kao nemam posao, nemam čime da se zanimam za platu, mislim da se zanimam, radila sam i kako sam radila na ličnom rastu i razvoju tada, ali kao, to je to kao, ako ne dobijam platu, kao ja nisam vredna. Mislim, kakva glupost života, ali neka, i to sam naučila. Samopouzdanje se poljulja dok ste rekli keks, kada izgubite posao i kada posao nemate. Koliko god da vi mislite da ste dobri u svom poslu, kao što ja za sebe mislim, kada ne možete da nađete posao, stvarno itekako može preko noći samo da vas nešto klepi, da odjednom budete toliko nesigurni, toliko da sumnjate u sebe i ako svesno ne radite na tome da se vraćate na svoje uspehe koji ste do tada ostvarivali, ode mastu propast. Otići ćete tom nekom stramputicom, da niste dovoljno dobri, da ne znate kako ste ošte bili tu gde ste bili i tako dalje, svašta nešto bez veze. Zato je jako važno tada zadržati fokus. Zadržati fokus kada nemate posao na svim svojim uspesima koji su se desili dok se taj posao nije vama izmakao iz ruke iz bilo kojih razloga. Sljedeća lekcija. Prijatelji i porodica nisu rekruteri. Oni ne znaju kako je tržište rada, oni ne znaju možda kakav sistem funkcioniše u vašoj industriji, u sistemima u kojima ste do sada radili ili u kojima rade vaše kolege sa fakulteta ili prijatelji i tako dalje. Zato njihov savet uzimajte sa rezervom ili ga uopšte ne uzimate ako mene pitate. Ja bih vam rekla ne uzimajte, nikakav savjet ne uzimajte. Vi znate kako stvari funkcionišu i savete, pogotovo po pitanju posla, trebate da prihvatate isključivo od ljudi koji su prošli put kojim vi želite da idete. Znači, ne možete vi da tražite savjet kako da nađem posao od žene ili devojke koja je odlučila da bude freelance i da radi sama za sebe. Nije relevantno, ona devojka radi sama za sebe, radi potpuno nešto deseto, ti hoćeš da radiš u korporaciji, u sistemima, u kompaniji. Znači, onda tražiš mišljenje ljudi koji rade u takvim sistemima, ljudi koji su stvarili karijerni rast koji ti želiš da imaš. Tada i takve ljude slušaš. To šta ti muž, mama, tata, sestra, prijatelji pričaju, kažem, uzmite sa rezervom, ja ni to ne uzimam. Neuspeh je okej. Mislim da nekako svet je postao takav da se samo deli lepo,
Ovaj Instagram je postao jedna šarena laža, puna laži, gde se svima predstavlja kako je sve cveće, cveće i proleće, a kada se nešto loše desi, svi se povuku i niko se ne javlja na Instagram. Polazim prva stvar od sebe, ja sam neke stvari delila javno ranije jer sam bila mlađa, a prvo da kažem sad, eto, sa 36 godina pomislim, pa ne bih ni ja da delim to, jer sam i sezona, čekaj da prvo ja procesuiram, pa kad procesuiram mogu da ti kažem i da ti pomognem na osnovu mog iskustva ukoliko želim to da delim. I onda normalni ljudi imaju percepciju da kad imaš neuspeh, da si ti takav jedan failure, da si ti katastrofa i da su svi bolji od tebe, a to uopšte nije istina. To uopšte nije istina, samo što vi ne znate za tuđe neuspehe, jer mnogi ljudi ne dele svoje neuspehe. I onda vi, kad se vama desi vaš neuspeh, pomislite, ja sam najgora od sve dece. Kako, svima njima dobro životu, meni nije, vidi, ja bez posla 5 meseci, 6 meseci, dobila otkaz, šta god da vam se loše desi. To je okej prigrliti i biti iz fazona, okej, sad je teško, ali neće uvijek biti teško. Neće biti. Znate kako se ja nosim sa neuspesima? Ja uvijek kažem, prvo sad to je lekcija. Znači, kod mene neuspeh ne postoji u mom vokabularu, jer je sve što je neuspeh lekcija. Ako sam iz nečega mogla da izvučem lekciju, to je to. To je to, poslužilo je svrsi, desilo se da bi nešto naučilo i onda ja nemam taj utisak kao i on neuspeh, kao jadna ja, kao baš sam kao glupa i jadna. Mislim, ne, uopšte nemam taj neki moment. Šta više, ja kad god imam neuspeh ili kad tako me malo život ide, vuče me unazad, ja pomislim, jaoj čoveče, sad će nešto lepo da mi se desi, nešto lepo mi se sprema. Sad ću da vam kažem zašto imam priču za to. Davno, kada sam radila za jednu od kompanija, ja sam bila na orijentaciji i čovjek je ispričao priču koja mi je, evo i don danas mi je u glavi. Ja kažem, lav kada treba da preskoči liticu, znači sad imate ovde jednu liticu i ovde je provalija. I on sad treba da preskoči ovde. Da bi on došao ovde, on mora da se itekako dobro zaleti da bi uhvatio ubrzanje, da bi preskočio. Poenta priče, metaforički je objašnjeno, ponekad te život vuče nazad kako bi te lansirao za nešto bolje. I ja, ljudi, verujte mi, svaki put kad mi se, izvinite, sranje desi, ja kažem, čoveče, nešto mi se bolje sprema. Ja nekako sebi dam tu neku dobru energiju i kažem, nema veze, sad je tako trebalo biti, ali to je deo puta, hajmo da vidimo šta će dobro da se desi. I onda dobro dođe, možda ne dođe odmah, možda dođe posle par meseci ili godinu dana ili 2 godine, ali dođe, ako veruješ, onda dođe. Posljednja lekcija za danas jeste, morate imati nameru i veru da ćete naći nov posao. Ovo može da se odnosi i kada trenutno se nalazite, imate posao, imate primanja, imate platu, ali želite nov posao ili nemate posao, dobili ste otkaz, ne možete naći posao i tako dalje, nije ni bitno. U svakom slučaju, u oba slučajeva, važno imati tu nameru. Nameru i veru da je za vas moguće. Pa ako je mogla ona, mogu i ja. Meni je to dovoljno. Meni je dovoljno da ja vidim jednu osobu koja je ostvarila ono što bi ja volila da ostvarim i meni ta jedna osoba služi kao inspiracija. Ja ne moram da imam dokaz 55 ljudi. Ne, samo jedna. Znači, samo jednu osobu da vidim da je ostvarila ono što ja želim. Ja kažem, ako je mogla, ona mogu i ja. I svaki put kad mi bude teško, ja uvek kažem, ako je mogla, ona mogu i ja. Šta god daje to u pitanju, meni to daje neku veru, daje mi neku motivaciju, daje mi neku snagu i to je nekako način na koji ja živim. I zato sam, žela da vam dam neke moje utiske u tom nekom periodu koji je zaista bio malo teži i možda vam dam neki savjet koji bi volila da je meni neko tada dao, ali nije bilo, valjda je to tako i trebalo, nema veze. Tako da ja vas ljubim, a mi se vidimo na programu. Ćao!